Cigaru hoćeš? Pa Ja imaš. imam cigara, ja. Samo ko dođu vamo. Staj Zvuka tu, da staj tu. Nenade, aj pevaj nešto čovjek koji ti da pare. Nenade će ti da pare, Prekine čovjek. bre. Nenade, ajde pevaj nešto da ti da pare čovjek. Vadi pare i... Evo ti sestra, sestra. Ne, se ljuta. Matu sreću da mi dođe, matu kući kola zad. Niti Nove Godine sretan, rekli kao djeban, ali ne sadi veden, dok sam ja. Ajde, ajde. Matu sreću da mi dođe, matu kući kola zad. Podigneš da vidiš. Niti Nove Vidiš kad... rekli kao djeban, A ja? ali ne sadi veden, dok sam ja. Da vidiš? Na druge zada. Aj sad ti mene. Matu sreću da mi da. Aj neku drugu sad. Aj neku drugu, da ostaviš. Pare, pare. Kuću kola za. Ajde pare, pare. Aj pare, pare. Pare, pare. Pare, pare. Ajde pare, dinari, euro, marke. A šta ću mi daš pare? Ajde, pare. Dok ne svira, ne može da. Moje draga bila, te pogubila, ali samo druga, te meni bila. Za mene kariš u ovo vreme, obrala ona da budeš pored sebe. Na kapiju stojiš, u to da me gledaš, obrazim, a pa se vredam. Bez komentara, a?